Ljudi, opet mi snimamo San Andreas. Sad nemam šta da pričam, ispričao sam sve u prošlom klipu. Nisam saznao ništa, nisam imao kad vremena, moram da idem u školu ipak. Samo da zatvorim vrata. I evo nas. Sad ćemo da snimamo večeras, to sam napomenuo u sljedećem klipu. To sam napomenuo u prošlom klipu, ali evo opet ako neko nije saznao. Snimamo pola 6, 10 do 6 kad dođe moj drug. Opet San Andreas i možda još neke klipove sa rvanjem i tako. Što mi to obožavamo da radimo. Zapalit će mi se auto. Onda ga promenim odmah. Ovako je dobro kad treba da se zapali auto, onda vozite pošteno. I onda gledate da se ne zapali, pa da se ne skutite, pa da ostavite na svaki semafor. To je najbolje, to se trebali odmah da uradite tako. Gdje nema nigde kola. Šta je ovo danas? Nema kola nigde. Ništa, bit ćemo pešak. Ili možemo da spavimo ono. Vidite kakva mašinčina. Za veš. Vau. Vau. Tebe ću da nagodim, ti si nizak. Kako volim da gazim. Niske kola, niska kola, niska kola, niska kola. Niska kola, niska kola. Kad će da padne, kad će da padne, kad će da padne, kad će da padne. On ima tu sreću da upadne tu, pa kakav srećnik. Sad ću da zgazim i ovog i on je malo viši, ali nije viši od mog točka, no mog točka. Ćemo da slušamo malo muziku. Hoćemo slušati. Wait a minute. Ipak ću da isključu muziku. Šta će mi muzika? Muzika samo kvari. Doživljaj da kvarimo kola. Kvar. Obrnuli smo auto, kvar. Obrnuli smo auto, kvar. Kako sam ga obrnuo, Paš kako sam i teo. Ajde gremo bejsbol. Wow. Pazim. Viš da si prošao pored mene. Ti si prošao pored mene, ne pored tebe. Pored mene. Nema za svako, to me ne treba. Wow. Double shit. Gde si izlazi odavde? Kako je teško izaći odavde. Bolan. Sam busanac, brije. Gladan sam, op. Ja sam gladan, brate. Hoću da žderem, mate. Kako sam te zgazio, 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 zgazio. Kako si pametan, skrenuo si od mene. Wow, zgazit ću te sljedeći put. Idem da zgazim onog što neću, mrzim. Wow! I ovo je monster vozilo. To da znate. Wow, gdje sam ja krenuo. Gdje ćemo sad? Nećemo više kazimo, ako je to dosadno. Mislim, meni je zabavno, ali drugima je dosadno. Sljedeći put ću vam napisati na papiru šifre. Ako vam nije smor, napisat ću vam šifre i na papiru pa ću ih cepati i pokazivat ću vam.
I onda pokažu mu šifre, tako naravno. A svi mogu da gledaju, naravno, niko razume srpski. Ili hrvatski, ili bosanski, ili crnogorski. Sve je to slično. Idemo da kvarimo kola. To je moje omiljeno mesto, šalim se. Ja se nikad ne šalim. Wow, ja se nikad ne šalim, idemo po ono vozilo koje može da zgazi ptica. Foka. Ti si foka. Samo za dvoje mesto. Samo za dvoje mesto. Kako idem polako ovdje. Polako, ja nigde ne žurim. Ko kaže da ja žurim. Imamo nitru. Anac trela. Idemo brže. Šta je bre, ovo idem brže nego što trebam bre. Šta je ovo bre? Idem brže nego što trebam da idem. Šta je ovo? Vidi, ali ovi pešače sporo kako brzo idem. Kako sporo idem. Kako sporo idem. Ovo se završilo. Ali možemo to ponovno svaki put. Kako dobro kočnice ima. Dobro kvačilo. Dobre amortizeri. Ne pričamo o tom što mislite. This my money. Idemo po jedno oružje. Sad ćemo otkriti mjesto gdje je to oružje. Wow, gdje ćeš ti? Gledajte kako to oružje jedva stane u ovo. Wow. This my monies. Vidite kako oružje. Shift. Uđi u kola. Sam gledao. Ja sam te zezna matori. Sad ćemo da im ukrademo kolica. Sad ćemo da im ukrademo kolica. Ću da ti ukradem kolica. Uvijek sam se pitao šta je tamo. Još ja spratim dole. Nije mi jasno što se mora se obrinovati. Što je pederska garaža. Sorry buraz. Sorry autos. Ajde bre motaj tu. Sirenčun. Še dosadno bez mog druga Lazara. Pa dobro, sad će život i tako. Život ide dalje. A ti ostaješ manje. Fuck. Nicht geschieht. Что говорил? Кисуям. Wow.
Život ide dalje, a ja rastem manje. Beep, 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 beep. Život ide dalje. Minecraft neću snimati jer ga ne volim, ali možda ćemo imati preko telefona Minecraft Pocket Edition, što moj drug je, mislim ga ne smijem da spomenem, ali spomenut ću ga da neće gledati ovaj klip, pomalo haker. Moj drug je pomalo haker, će možda moći da skine, pošto se ovdje kod mene na mojom telefonu se plaća ne znam koliko, a na internetu još više, pa znate, nije moj telefon tako jak i znate kompjuter, pa snimit ćemo, da znate, tako preko mog druga snimit ćemo Pocket Edition. Ja ću naravno snimati, on će igrati ili obrnuto, ili ćemo se smanjivati na 20 minuta klip ili na 10 minuta klip i eto, šta, pa to lako nema. I ovdje ćemo da se bacimo i bit će kraj klipa. Wow, bacite like, share, dislike ako ne volite. Radite šta ćete, samo ne... Neću da kažem šta je ono crveno, neki alarm. Ćao ljudi. Ispod mi kamera.